Damir, ja sam profesor Robert Rotert, a ovo je Robert. Možda kolega. Odlično. Odlično. Gest, petit. To je to. Da vidimo pozdrav, koleginice, javite se posle profesoru, mislim da sad prepiša, treba i kod vas da se prepiše. Treća grupa, da vidimo. Da li je spremna grupa? Još tu partiju priprema. Peta grupa, četvrta, to sam kada kaže. Teže četvrta.